който оставим видео. Постави. Къде е добра пляскавица, не същото. Пожури, драгане, Иване, да сърце не вене, не вене. Добър дан, аз съм Йована, а ви гледате мой нови видео. Обиди села са Йованом. Сериал Обиди Србију са Йованом. Данас вас водимо у једно село, које се налази изнад Грделицу, Иванова дедовина и бабовина. И идемо мало да се прошетамо. Оставили смо кола у Војиницу, дотле има пут који је добар за сва возила, а одатле идемо пешака до Несврте. До Несвртубе. Ајмо! Krećemo se polako i ko što možda vidite ima put za vozila, terenska do duše jer je ovdje ondje izrovan, a mi idemo na ovu stranu preko preče, naokolo bliže, šalim se će presečemo jer nema potrebe da obilazimo kad smo već s nogice, a i iskusni smo planinari. Od Vojinicu do Ivanovu kuću koja je na kraj sela i ne pamtim da li je žuta, bili smo par puta na kraj sela, žuta kuća, ima oko 2 km, znači do početak selo ima 200, 300, 500 metra, zavisi kude vi je kuća u Nesvrti, tako da sasvim lagana šetnica, lep je dan, ajmo, ajde. Penjali smo se na Miđu, na Retanj, na Trem i na ostale razne planine, a smo se za ovaj kilometar i po, koliko nam je trebalo da dođemo do prve kuće u Nesvrtu, umorili kao ne znam ni ja šta. Mislim da je do vreme zato što se sprema kiša, a mi od šećera ako padne kiša šta ćemo, će se otopimo. Videli ste Gradelicu i Kotlinu, kako smo lepo čučkani na koji skućkani. Gradelica mi je kao šećer. Ubrzo ću vam snimim video i od Gradelicu. Gradelica ima mene. Sva sreća njena. Nastavljamo dalje lagano i polako. Pojavili su se ljudi po retkim kućama. To jest, ljudi su retki, kuće ima. I sad kreće ispitovanje. Čiji ste, kude ćete, šta radite, što idete, će svrnete li i tako bliže i tako dalje. Spremna sam za to. Ajmo. S moje desne strane, a s vaše leve, se odvaja krak za jedan deo sela i tamo ima ljudi. Znači tu još živi jedna ili dve porodice, nisam baš sigurna. A mi nastavljamo putem iza mene ka Ivanovoj dedovini na kraj sela Žuta kuća. Ajde. I taj deda tvoj, ja ne znam, mogali negde poviš gore da napravi kuću. Gle šta prostor ovdje je imao. Gle li vače kako gleda Gradelicu. Boga mi, dobro se umorimo. Nalazimo se na 600 metara nadmorske visine. Još ima do Ivanovu zadnju kuću u selo. Tamo se čuju neke moje drugarice i drugari. Ovce, koze, ovnovi, krave. Gospoda. Gospoda i gospodje, zato što kažemo stoka. Ali je stoka gospoda za ljudi. Poneki, pojedini. Čast izuzetima, naravno.
Стока не прави нигде смече. Док люди праве свашта. Значи целом дужином пута има кесе поред, лименке, папири и тако ближе и тако далје. Значи нема толку люди, а смеће има колко оћете. Исто ко у сваки забачени крај Србије, куде год да неко мрда, нарочито кад је старија популација у питању, бацају смеће које си фрљну, тако је навикли. А има и млађи који само немају веде са живот. То што си знају, знају си. Знам да се питате које вучем у кесу Интерспорт, решетку за скару. Но се секирате, ќе замезимо нешто горе, све смо понели, а Интерспорт нек се јави да буде спонзор неке емисије. Доста сам ги изрекламирала. Све нешто ќете джабе, бе, људи. Све нешто джабе тражите. А после причате, ми инфлуенсери ќемо джабе од вас. Не, него ви ќете джабе од нас. Pazi sad, posljednji krik mode. Gledajte vi ovu jaku. To je sad u najveće prodava po razne radnje, tipa Pull&Bear, H&M, Zara i ostalo. Ovaj baggy style. A to je se nosilo još pre, znači 50 godine i jače. Ja ću ovdje da probam i da si ponesem. Iako Ivanova sestra Danijela ovo gleda, ne može, moje je Danijela. Pazi, to je to, to su te jakne, samo što je kvalitetno. Ima malo mirisno stojavo, ali nije strašno. I pazi, uopšte bela nije izbledela. Ovo je sad kad kupiš, ostaviš preko zimu da ti stoji. Katastrofa. Znači, vi nemate pojma koliko sam ja pufnasta trenutno. Znači, kao oblaci da su oko mene. Jakna je moja veličina, ali je čudna. Ja ne nosim ovaj style. Tako je da, ne znam, znači, novo mi je smešno. Bukvalno moja veličina. Ali prodaješ jaknu? Prodajem jaknu. Nekorišćenu. Stojala malo u orman, jedno 40-50 godine nije strašno. Ali ko nova. I kao da je sastavljena od oblaka. Kakav bi ja prodavac bila? Našli smo večernje novosti iz 1988. godinu, tad sam se ja rodila. 21. jun, ja sam rođena maja. Bebče sam bila.
Od jus samo uspomene. Kako se obični Jugosloveni snalaze u galopu cena? Zbog zidova u Beograd, stotinak Albanaca iz okoline Kumanova juče u Skupštini Jugoslavije. Večite muke s njim. Nešto bilo s jus se desilo tad. Puč na Haitima. Koga je zanimalo kaj se dešavalo na Haiti? Joj. Ladno imao odeljak prozor u svet. Znači Francuska, Haiti, Zapadni Berlin, Prag. Telefoto. Dijalozi s varnicama. Čekaj, mi imali o onoj umrlice. Baš me zanima, tada imali o toj. Nema be. Mislim, možda fale ti listovi, ali nema. Ima sport, ve. Sport, koliko hoćeš sport. Kaže, zvezda magnet jači od svih. Problemi turizma. I tada imali problemi sa turizmom. Golu Nikšiću čistkao suza. Crna zvezda prva odgovorila na zahtev FSJ. Jusufi hoće mnogo više. Ne znam ko je Jusufi uopšte. Zaključila sam da je ovaj papir iz 88. godinu kvalitetniji nego ovaj od sad. E, to je ono što sam vam pričala. Ivanova kuća, još par kuće i kraj sela. To je kraj jednog dela sela. Uglavnom su kuće od blata, kao što možete vidite. Čudnog li čuda? U selo, pa kuće od blata. Znam da se pitate zašto nosim Ivanovu duksericu i Ivanovu majicu. To je zato što sam ja moje sve namokrila. Toko sam se oznojila, trebalo nam je oko sat vremena dođemo do ovde. I Ivan je poneo duple stvari, a ja nisam. Tako da on sedi mokar. Nadam se njegova majka ne gleda ovaj. A ja sam obukla i njegovu majicu i njegovu duksericu. Pa što ne misliš, što mi nisi rekao da ponesem i ja duplo, nego samo na njega mislim. Mi kad idemo negde ja mu kažem Ivane ponesi duple čarape, duple patike, duplu majicu, a on meni ništa nije rekao, ja nisam ponela, ali sam ponela pljeskavice. Koje ćete da vidite vrlo brzo, ali pre toga sam htela da vam kažem bez zebancije kako je ovo selo nastalo i da ova kuća i ovaj deo ovde generalno nisu na kraj selo, nego na početak selo. Nekad davno kad su još ovde bili Turci na ovi prostori, oko 3 km odavde postojalo je selo Selište koje je bilo ogromno, bogato, puno selo, puno ljudi i tu je prolazio put koji su Turci koristili u nekom trenutku kad je prošao neki karavan ili nemam pojma, neka četa kako god, imali su nekog povređenog vojnika i ostavili su ga u to selo da mu seljani pomognu, a oni će se u nekom trenutku vrate po njega. Međutim, umjesto da mu pomognu, seljani uzmu i dogovore se da utepaju Turčina i kad se Turci vrate po njega, oni kažu nije preživeo, podlegao povredama i to bi se tako završilo da se nije javilo neko dete, vrlo pametno verovatno, i reklo nije istina, oni su ga utepali. I tako je, Turci naprave haos, lom, rusvaj, doduše ne baš i bez razloga da kažem, u tom trenutku i celo selo se raseli i počne da se ne svrćuje i određeni deo ljudi se svrti ovde u Nesvrtu. I sad meni nije jasno što se selo zove Nesvrta ako su se oni svrteli ovde. Ako neko ima neko logično objašnjenje ili zna bolje od mene, nek napiše u komentar. Ja bih zvala selo Svrta, a ne Nesvrta. I tako, ovi Ivanovi preci nisu napravili kuću na kraj selo, nego na početak sela, da se zna kuj prvi doš ja. Ovde, odmah tu, znači iznad ima gore dve, tri kuće, levo, desno, gore, dole. I to je toj, pa Ivanova. Da se zna, Ivan mi je sve vreme gunđao što tako pričaš, što tako pričaš, kao da ne zna da se ja zebavam za zadnju kuću u selo. Eto, sad svi znate, kuća mu je prva u selo, nije zadnja.
и да вас више не смарам са неке ствари кои вас не занимају, као. Знам да вас све занима што ја испричам, затоа што ја не причам обично. Ја кога ја испричам, тоа е бајка. Тоа е хармонија приче. Идемо мало да се прошетамо на ту едну ливаду што е многу лепа. Мало да уживам у природи, овде мирише на пролеће и онда иде најбољи део овог излета, а то е да распалимо ватрицу и да спремимо пљескавице. Сте видели мајстора на делу. Тако се, даме и господје, другарици, другови, браћо и сестре, подпаљује ватра. Кад су сува дрвца, no problemo. Знате ли ви подпалите ватру у природу? Ја се надам да знате. Мислим, овеа неке новије генерације врзано куче би ги изело, ал мистери, нема смисла да се брукамо. Иначе, правимо природни чумур, затоа што овај што купујемо е неприродни. Шалим се. Са чумур иде много брже и лакше, то е у ствари ово, само што они то људи пакују и после за час се спреми на то шта год. Меѓутим, кад нема чумур, добре су и дрвца. Мене може некако и укуснее, кад се одма на лицино место направи чумур, лепо дрвца изгоре, па онда се стави меско. Ова кој, кој зна кој га правија, ја га боље правим. Чумурчик спреман, ставили смо решетку мало да обгори, подигли смо скару импровизовану и најбољи дел дана следи. Од куќу смо понели, сега ќе ви кажам кое, две смрзнуте пљескавице, тоа сам ја јуче направила и замрзла. И ево следи еден мали трик, месо се направи, замрзне и носите га куде год очете и после е чак и укуснее. Не знам како, не знам зашто, али замрзнуте пљеке су топ. Мислим, кад се одмрзнуне, мој да ги дадете замрзнуте, живе. Понели смо мало сланиницу, узели смо вруће лепињице из једну кафану Сан. Они не продавају лепиње генерално, али су нам уступили две лепиње, па ће им вратимо. Тако да, права домаћинка пљека са све прилоди ће буде. Ће једемо, ће једемо. Прво ћемо да скинемо кожицу од сланиницу, па овде на слабију ватру. Какви плекани тањирчићи је нашо Иван? Овие су сварно нешто баш дип лепи. Нису обични плекани. И сланинка је готова. А се цврљи. И ту су и пљекице које су биле замрзнуте. Сад су се већ одмрзле. Само сам ставила мало туцану лјуту и то је то. Малецне од 100 грама. Чекам мало да го поправим. Че су биле много лепше кад сам ги правила. Али добро. Дувај, дувај. Па не век од мене. Да не буде диман, ништа није радио, осим што је дувао дим. На секој парадајз, краставци, то је као прилог за пљекицу. Салату сам лично купила у продавницу. И понео сам ракију. Не бе, ја нећу ракију, битно он се добави, разумеш. Јака ли је? Таман.
Значи буден ковешелька. Ви знаете да не пием ракију и да ми сваки пут тешко пада. Прва чашка или први гуц. После дерем до литар. Чекаш шим пут. Како ли го жене пил? Не знам. Јутро со лепиње биле врелец, кој ми ја човек дао, меѓутим, прошло е доста времена од тада и мало ќемо само да ја пецнемо. Иначе, овај нож сам ја купила Ивану дал за неку нову годину, дал за родина, не знам за која беше. Нову годину. Ето, нову годину. Гледа се ово. ИС, иницијали, handmade. Само најболје за njega. И то имале су две верзии овај нож, еден био ефтинији, неки материјал, овај био скупљи, узела сам скупљи. Дошло време да се праве пљекице, сендвичићи наравно. Let's go. Пази сад, пази сад, пази сад, пази сад. Оћу с рокицу. Има пет парчића сланину, да узем ја три. Озми, ајде. Чека неко помалечко. Ово је. Баш то сам дао. Мени није добро. Глед сад. Ово је бургер. Braćo i sestre, ali sam zaboravila nešto što sam tela, nije bitno. Sad ću ovako, to sam tela s druge strane. Pa zbunila sam se! Mrš, nisam tako tela. Jedna malena pljekica. Poslije kažete u komentari čija je bolja. Čekaj, ja probam da napravim moju. Če napraviš i ti, ali... Dobro, misliš što će jedeš. Čekaj. Čekaj da vide, gledaj. To je burger. Sad ćemo da vam pokažemo kako se pravi pljeskavica. Znači, uzmete ovo je donja. Onda stavite zelenu salatu. Onda stavite pljeku. Tako sam i ja tela. Ali si me zbunio. Zatim ide slaninica. Dva parčeta. Tako mi žena iseklu prodavnicu, ja koje sad, da se bijem za slaninu? Pa to kažeš koliko parčeta hoćeš. Da si pojela. Ja sam mu rekla daj 200 grama na reži krupno. Pojela si jednu parčeta. Ma ne lupaj gluposti, brejte. Ja sam dama. I krastavce nisam tela stavim namjerno, nešto su mi čudni, još im nije vreme. Dobro, ja ću ostavim. Evo, jedan, dva, tri, četiri. Čekaj da budem šest. Pet, šest. I poklopi se. Znači, direktno od skarupa ima li šta lepše? Nema ništa lepše. Polako. Znači, rekao se prekrstim još jedan put, pa polako da jedemo. Pa je još malo pre da zagrize pljeskavicu, sad izigrava nešto. Rakija se na kojoj pije, ko čaj u pet, Englezi što piju. Prstić mora gore. Odlično. Ovako. Če padneš, bre. Nije što smo ih mi provjerili. Ja skoro savršeniju i ukusniju pljeskavicu, gledaj kako se cedi ispod, nisam pojela. Nema ništa bolje nego kad si ju sam napraviš, kad si ju ugodiš, brate. Znači, ništa lepše od toga. I apsolutno istina, ono što kažu da je u prirodu sve ukusnije i lepše, znači... Nema pričanja o tome. Gledaj što sam nju uzela deblju pljeskavicu. Ona je bila na moju stranu. Ova je moja. Ova je moja i ona je bila na moju stranu i tako se pogodila. Jeste i više slaninu i deblju pljeskavicu, ja ovdje izglednjujem se. Ti ste vi uvijek rastavci i prdaj se više. To je zdravo. More.
Neki smo pojeli našu malu pljeskavicu, a i ova na njenu veliku, još jedan. Još je ostala kafa. Ajde kući hladiti se večera, crna kafa s pola kocke šećera. Bolje pevamo od ovih što prepevala ovu pesmu, 100%. Ajde be, to je sve na mjeste, posle glasa, razumeš? Bolje pevamo. On mora da kaže da pevam bolje, ali slušajte vi još jedan put pa presudite. Čekaj malo glasić da razradim. Slušaj. Ajde kući hladiti se večera, crna kafa s pola kocke šećera. Bolje pevam. Napišite u komentar. Bolje peva, samo nije za slušanje. Al kad se sredim, nisam ni za gledanje. Ja. Ja mnogo volim kad se ljudi šale na svoj račun, ja sam prva. Ič ne volim da se družim sa onima što vole da se zabavaju na tuđi račun, a kad treba na njihovo, onda se ljute. Ja prvo na moj, pa onda pređem na svi ostali. Kakva je pljeka bila? Pipelići moji. Je stvarno bila pljeka. Prva liga. Ovakva pljeskavica mi se jela već duže vreme i pojedeo mi dobru pljeskavicu. Ali nekako niko da si mi gu zgodi ko što si gu ja sama sebi zgodim. Koji ne je za sebe, ne je za drugi. Dok čekamo kafa da se oladi u ovaj odličan termos, hoćeš malo pretjaskabo? Znaš što sam znala će početi da srkće. A zašto li ćeš da pričaš sa mnom, Ivane? Ušto je fina kafa. Nije više vruća, a? Taman da se pije. Simple life, ljudi, simple life. Inače, da se uzbilje malo, pričali smo nešto malo pre s Ivanom. Teorijski, da ima dobar put ovde, do ovde, mi bi ladno mogli da živimo ovde. Gradelica je vrlo blizu, što da ne. Lagano. Samo da ima dobar put. Dobar put mislim da može u svako doba godine da se ode s kola. S bilo koja kola nesterenca. Da. I sa džipa ili sa nekog podignutog. Nešto pa sad trenutno može sa kamion. I baš terenca. Ođe kupimo kamion. Traktor boj. Ali ja ne vozim traktor. Ti ne može ni biciklu da voziš, jer traktor će voziti. Što ne mogu voziti biciklu? Šalim se. Biciklu možeš. Jako neki od vas misle da mi sad nešto mnogo uživamo kad idemo po neka fancy hotel i spa ludila. Uživamo. Ali ono što zaista volimo i što nas zaista ispunjava jeste ovo. Da sednemo, da zamezimo, da popijemo, da pojedemo. Gore nebo plavo, može da je oblačno. Ja pa rekao reče plavo. Može da je oblačno. Rekao, stvarno... može da si daltonista. Duduš ima ovo malo plavo. Kako da budem ozbiljna? Ja od njega stvarno više ne mogu da budem ozbiljna i kad pokušavam. Ovo su neke stvari u kojima mi stvarno uživamo. I zato mi je uvijek mnogo smešno kad počnu da nas prozivaju avioni, kamioni, kule i gradovi, što nas stvarno vrlo malo ispunjava. Verovali li ne? Ja kad si sama nešto napravim, kad si sama založim vatru, kad si... To je nešto na moj račun što sam vam radio dok si ti ložila vatru. Nisam ležao, radio sam. Dobro, on je radio nešto na ovom drugu kuću. Nije to poenta, ja volim kad si ja samo založim vatru. I ja to radim bolje od tebe, realno, mnogo se trtiš. On se mnogo trti kad sve tako nešto radi. Jednom mora da napravimo takmičenje ko će brži bolje da zapali vatru. Ko će se više trti. Ali nemaš sad ti tu neko takmičenje ko će bolje zapali vatru? Pa nema ima, koje... pa ima, kako nema. Kako se bolje napravi žar za pljegati, šta ovde, treske. Da si mi doneo drva, mužu. Sam ti doneo drva. Ma to je mnogo veliko, ne možeš da ću morbe ovako na brzinu. Ne mešaj se kad ne znaš. Ne znaš. Da sam taj drva stavila što si ti doneo, sutra bi jeli pljeskavicu u kafanu. Sekirča ima. Da sam znala kod je sekirča, zaklala bi ga odavno. Razglednica iz Nesvrte. Da li neko zaista izgovara Nesvrta? Pa izgovara 100%. Ali okej, ja se ne ljutim na takve stvari. I sad pazi, meni ne smeta kad neko izgovori Nesvrta. A što onda nekom smeta kad ja kažem Nesvrta? Ja sam mnogo savremen. Ja drugo ne vidim razlog. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Mi smo se baš lepo promajali. Svež vazduh, pljeka, šetnja po livade, prava romantika na naš način.
Ako vi imate neku kuću na neko selo, dedovinu, babovinu, pradedovinu, prababovinu i tako unazad, s vremena na vreme, nađite vreme i odite čisto da izluftirate i da se kuća ne sruši. Pokosite pred kuću, kao što možete vidjeti, ovdje je sve to već rešeno. Inače, nisam vam rekla, ja kad sam birala momka, ja sam gledala ako ima mnogo i manje. Ovo je sve na dole. To je sve Ivanovo. Mislim, nije još njegovo, će bude. Sve uraslo. Pa ti ćeš to da pročistiš kad dođe vreme kad rešimo da sadimo šljive i dunje. I kestenje. Šljive ima, nego nema koje da bere. Će sadimo lešnjaci ovdje, ali tražimo već unapred ljudi da čuju lešnjaci od veverice. Hoće da kredu. I od divlje svinje. Treba neki da dežura. Like, share, subscribe, komentarišite obavezno. I znam da vam se svideo ovaj video i da ste uživali skoro isto kao i mi. Mi smo više jeli smo pljeskavicu.